Mogu pozvati ptice. Sve imitiram, šta hoćeš. Ptice, čavke, vrane i svrake najviše se skupljaju. Dragi Živković, ima 64 godine. Nekada je radio na železnici, a danas je penzioner. Prijatelji za njega kažu da zna jezik životinja. I zaista, dovoljna su bila samo 2 minuta i ptice iz parka Čajir masovno su se odazvale na Dragijev poziv. Odazvale su se? Odazvale su se, samo su malo uplašene pa su otišle dalje tamo. Aha, ih vi plašite ili ne? Pa ne, nego one misle da je nešto sa njima protiv, pa zato to bežano. Šta ste im vi poručili? Pa ja im kao najavljujem da ima neka opasnost i one se skupljaju da vide šta je u pitanju. Golubice Bejla, što si nevesela. Ja kao dete sam se interesovalo me i tako sam naučio sad. Pa... Nije vas niko učio, sami? Ne, sve sam. Slušali čavke, svrake i vrane? Sve imitiram, sve slušaj i to sve proizvodim, nema tu problema. Da, čovek prosto ne poveruje. Dragi je uspeo da uzbuni sve ptice u parku. Nekada iskupio sam ih kad su nekada živjeli tamo na Medeševačkim topolama, onda iskupim sve na željičkoj stanici. Onda se svi čude, vide i smeju se, šta ću kada. I gle čuda, ptice su zaista na travi. Dragi imitira vrane, svrake, mačke, pekinezere, pevce, ali i guske. A pevci oni pevaju... Onaj veliki pevac, on peva različito onog malecak, onog kekereza. I onaj veliki, on peva, maše krilama, bije i viče. A onaj malecak, on peva drugačije. Imitacija i ljubav prema životinjama, kaže Dragi, doneli su mu dobro u životu. Družio se s prirodom. Lako sklapao poznanstva, dobio neke sitne opklade, često bio u centru pažnje, a bilo je i nekih materijalnih privilegija. U Italiji jesam imitirao mačke. Kupio sam neku stvar i žena mi ne da kesu, nego nosim u rukama, a traži kesu da platim. A kese su bile kao kod nas, koliko hoćeš po ulicama, šta da kupujem? I onda Talijančić jedan prodaje, ja prima učem, on je oduševljen, dođe vam, dve kese mi dao, stavio mi onu robu i kaže da mu mučem, zahteva da mu mučem. Jer oni to vole, čuvaju to oni. Aha. I onda sam izvodio njemu tako i on je oduševljen. Vi dobro zaradili ste dve kese, nije loše. Dve kese, to je puna kapa, nema nositi u rukama. I mnogo je anegdota u životu ovog čoveka. I dok smo razgovarali, naši prijatelji su se utišali. I za kraj, gospodin Dragi još jednom poziva svoje pernate drugare.